veče, poštovani gledalci. U ovom klipu ću objaviti pesmu koju sam posvetio našem crnogorskom bratu Vasi Bakočeviću, a pesma glasi ovako. Vaso Bakočeviću, munjo ovozemaljska i nebeska, tvoja desnica tuđe vilice uvek u centar treska. Šarih u horizontalu, a ti si zauvek na pijedestalu. Pijedestalu pobednika, borca, predatora i psihopate, u ringu slažeš ih ko zemlju što slažu lopate. Stalno sprema na borbu, nijedan meč ne odbijaš, grabiš, kidaš, udaraš i govoriš uvek sebi i ova borba se dobija. Dok drugi završavaju za 5 godina ili meseci svoje MMA karijere, našem Vasi Bakočeviću se od toga preterano sere. Videćete, borit će se taj kad bude imao 100 ljeta, organizovat će i tada neke staračke MMA igre umesto s penzosima da po banjama šeta. Penzija, plata da mu se da i spomenik da mu se za života napravi, jedan je Vaso Bakočević, jedan je Gvozdeni. Po čoveku nazovite u Crnoj Gori neku školu, primjer je kako svako od nas treba da se bori u ovome životu. Porodičan čovek, najveći balkanski MMA borac, Vaso Bakočević, naš Crnogorac. Toliko.